Što se tiče Pirota, ja bih prešao odmah na stvari i rekao da Pirot malo bolje stoji nego Niš. Iako, eto, zvuči možda na prvi pogled neverovatno, ali s obzirom na broj učenika, na broj trogodišnjih zanimanja, Pirot ima veće kapacitete nego i Niš. Zapadne zemlje već duži niz godina i više decenija, čak mogu da kažem, imaju u svojim zemljama dualno obrazovanje. Šta to zapravo znači? To znači da firme, preduzeća imaju bolje uslove nego škole. Imaju svoje stručnjake koji vešto vode decu koje su na praksi za upravo ta zanimanja koje su njima potrebna i za kratak vremenski rok i na uče konkretne stvari ono što im je potrebno da mogu da se direktno i odmah nakon završetka školovanja uključe u proizvodnju, proizvodni proces. To je u stvari suština, a naravno, učeći oni prate i napredne tehnologije koje su neophodne za ovo vreme koje nam dolazi i ide u susret, tako da jednostavno i mi moramo, koliko god nam to kapaciteti dozvoljavaju, da pratimo trendove, pratimo napredne tehnologije, jer nećemo moći ni mi dalje, niti ćemo biti konkurentni na tržištu ako dualno obrazovanje u pravom smislu te reči ne zaživi. Bilo bi dobro da imamo i sopstvenu privredu, kao što imamo mala preduzeća, i ja zagovaram, naravno, da jedan deo, to veći deo učenika upiše te obrazovne profile gde nastavnu praksu pokrivaju preduzeće koje imaju budućnost. Eto, jednostavno bi to bio neki šlagvort za današnju sednicu, sastanak, konferenciju, kako god, info dan. Čeka nas još puno posla, ovo je kod nas počelo, tako kažem, par godina, ali još uvijek je to u povijek. Ja bih iskreno želao i nadam se da će to biti ukorenjeno i suštinski da ima budućnost i rezultat. Tako da će nam svima biti dobro. Ovde je jako bitno samo da sredina, lokalna zajednica, roditelji prepoznaju ono što jeste kvalitetno, da ne moramo da putujemo u strane zemlje. To bi bio ovako neki zaključak.